i sa ministrom pravde i unutrašnjih poslova Beatom Jansom. Govorili o mnogo važnih stvari. Ono što je najvažnija vest, čini mi se, uz različite strukturalne i ekonomske i političke stvari, je ta da će Švajcarska učestvovati na Expo 2027. godine, i to sa radošću saopštavam našim građanima. Umeđu vremenu ćemo da radimo na svim važnim pitanjima, od migracija, dovođenju većeg broja švajcarskih investitora u Srbiju, ali i srpskih investitora u Švajcarsku, kojih već ima. Govorili o našem narodu koji živi u Švajcarskoj, njih 73.000 ima švajcarsko državljanstvo, još ukupno 56.000 je u različitim periodima iz prošlosti podnelo zahtev za državljanstvo Švajcarske. Ti ljudi su most, deo njih je već počeo da se vraća za Srbiju. Nadamo se da će taj broj biti još veći u narednom periodu. U svakom slučaju, zahvalan sam švajcarskim zvaničnicima na izuzetnom gostoprimstvu i verujem da ćemo u svim sferama društvenog života moći da unapredimo naše odnose. Izvolite. Kako možemo očekivati i predstavnicu Švajcarske u našoj zemlji, da ste uputili poziv? Pa mi smo, jesam, ona ima, rekao sam Fioli da ona ima otvoren poziv za Srbiju. Mi smo se već dva puta ove godine sreli na bilateralnim sastancima. Bili smo u Engleskoj, u Oxfordu, u Blenheimu i tamo Čečelom radnom mestu. Imali smo sastanak, imali smo drugi sastanak u Ženevi prilikom posta CERN-u, ako se sećate. Opet smo imali bilateralu. Ovo je treći put. Tako da ja verujem da sledeće godine ona dolazi u Beograd. Imaš još pitanje. Nemoš bih zala, ovo što rekao je da je apsurdno razgovarati sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, i on kaže da zapadne zemlje treba da razgovaraju sa Moskvom, uprkos nemački kancelar je u pravu. I sve je tačno rekao. Kako mislite da rešavate neke stvari, a da ne razgovarate? Koji je to drugi način za rešavanje problema ako ne razgovarate? Problem ne samo Evrope, problem svih nas. Problem je u Srbiji, problem u Evropi, problem u celom svetu je danas što niko ni sa kim suštinski ne razgovara. Svi žele da čuju samo sebe, a ne one koji drugačije misle. A ne one koji su i protivnici. Pa morate ga čujete. Morate vidite, morate da razumete šta je to što oni misle. Potpuno logična, razumna i racionalna izjava nemačkog kancelara. Predsjedniče, Marinika Tepić vas je pitala na Twitteru da li je tačno da se Zagorka Dolovac, kako ona kaže, potrgla kontroli, da se ne javlja na telefon, da ne dolazi na sednice Saveta za nacionalnu bezbednost i da zbog toga vi planirate njenu smenu. I ako može samo komentar na izjavu Sergeja Lavrova koji kaže da se hladni rat, da hladni rat sad prelazi u vrelu fazu i da će OEBS biti bez pomoći. Ja sam se nadao da ću moći da izbjegnem ova pitanja unutrašnje politike, ali očigledno vama to najzanimljivije. I ovim završavamo sva pitanja. Dakle, što se tiče izjave gospodina Lavrova, pa to je ono što sam juče govorio u Cirihu. Veoma brinem za dalju eskalaciju, za to što će se dogoditi u narednih 5 ili 6 nedelja. I kada svi govore o tome, onda vam je jasno da se takve stvari iza brega valjaju. Nadam se da će biti dovoljno razuma i dovoljno pameti da se to izbjegne. Zato što ljudi ne znaju kakva bi katastrofa usledila. Zato što ljudi moraju dobro i stotinu puta da promisle pre nego što kažu, e, pa doći će još jedan dan, proći će, pa ništa se posebno neće desiti i tako dalje, pa dogodit će se nešto što je mnogo strašnije, mnogo teže, ukoliko ne bude više obzira, više želje da se čuje druga strana, sasluša i na kraju ljudi moraju da probaju da deeskaliraju stvari, a ne samo da idemo u tom lošem smeru. Što se tiče ovog vašeg pitanja, kako reče, meni se Zaga Dolovac ne javlja na telefon. Ok, ako tako kažu. Pitajte Zagu Dolovac, ali ne čujem se ja baš često sa Zagom Dolovac, ne znam ni kojim povodom bih se čuo, ali koliko se ja sećam, nikad se nije dogodilo da mi se nije javila, a i obrnuto. Da planiram njenu smenu, niti mogu da je smenjujem, niti je to odluka predsednika, niti mi je nešto slično palo na pamet. I šta je još bilo? Šta su još rekli? Nešto su još oko Zage rekli. Još je nešto glupo bilo. Kratko, oni... Da je ona najmoćniji čovjek u Srbiji, kako... Zage najmoćniji čovjek. Tako. Kako da nije kad se mene ne javlja. To se sve podrazumeva. Dakle, nego da vam kažem... Znate, njihove izjave su nekada neverovatno dugačke, ali ove su im izjave uvek
u poslednje vreme. Kratke, ali glupe. A što se tiče nekih drugih stvari, samo bih vam dodao još to, ja pozivam ove devojke i momke koji se tuku oko tih para za moje rušenje. To što im daju malo spolja, malo iznutra, da bi mene rušili. Nemojte, deco, se tučete oko toga. Dođite da radite za svoju zemlju, obezbedit ćemo da zaradite više para pošteno, na pošten način i da pomognete svoje zemlje. Nemojte se bijete, se šamarate tamo, hvatate za gušu zbog toga što neko hoće da srušite svoju zemlju. Dođite, mi ćemo vam pomoći, dobit ćete čist posao, dobar posao, ozbiljan posao, da se borite, sutra stiže zastava Expa u Beograd, da radite zajedno sa nama, da radite, da svi budu ponosni na vaš rad, a da možete da zaradite i da sebi i svojim porodicama obezbedite više. Hvala najlepše. Srećan rad.